stále se radi. Ujebote led. Inače, uzet ću naravno sa mesom, zato što ja s mesom, gde sa sirom da jedem, ej? Pa nemoguće. Tako da, evo, one već jedu kvasac, nemoj. To je pet i nešto je, neko tu gleda ovo neki komši, evo komšinica bere svinje tamo. Ej, o! Dobre, malo se zajebalo, malo sam se poneo. Znači, idemo u fazonu, došlo je da nas prijavi, da ono, to je to. Ej, mi kao, pa šta da prijaviš? Pa da onaj crni pas me je ugrizao. Rekao, ribice mala, ti jebem ja pilav i Titanic. Znači, pas je uginao. I možeš prijaviti svoju kevicu, lama. Uglavnom, to se desilo, mislim, jeste malo kao smešno. Jedno, ja mislim, ima 10 kutija pice, inače to je sve prazna pica, znači nema uopšte pice. Ićemo po stanovima, zvonit ćemo i... Mrš me! Znači, možeš pomoći. Ljudi, majke mi, znači nije na silu. Bukvalno mi je krenulo. Ajde, za YouTube karijeru. Može, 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 može. Kreće malo da bi se povrća, ali... Dej, dej, jesti to! Hoće da jede što sam ja napljuno. Treća ti... Ala, brate, pogledaj ovo! Pon se već otvorio! Pa kak prije? Jaj! Pon! Ljudi, ovo puče, brate, pogledajte ljudi ovo! Ja sam malo sprdao od podle kobasice! Ala! Izvoli, brate moj! Malo ovde ostalo, jebi ga, stani. To je to. Jebik. To je to, brate, si zadovoljan. Ajde u kameru. Ljudi, je dobro frizura Simijeva, nije loša čač, a? Ne znam sad, da li ti se sviđa ovo gore, pogledaj se, slobodno. Ajde, je li dobro? Dobro. Sve to smo odradili dobro, ljudi moji. Ajde. Sa Medine sedi, brate, lagano. Hoćeš na nulu, brate moji? Ne. Šta ćeš ti? Pa isto kao rade da me osete, da me srade i ovde vidi ovako. No, na... No, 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 yeah, sure. Yeah. Goal and